Ovo je dan velikog ponosa za naš narod i mi smo dužni prema onima kojih se danas sećamo da njihovo delo i njihovu žrtvu pamtimo i svakog drugog dana u godini. Ne postoji deo naše duge istorije kada smo jasnije, složnije i odlučnije stali u odbranu naše slobode nego što su to naši stari uradili u vreme Velikog rata. Cena koju smo tada platili bila je ogromna, ali to samo znači koliko je bila velika vrednost toga što smo branili. To ne smemo nikada da zaboravimo. Srbija se danas punog srca seća svojih dedova i pradedova, naših starih majki od prejednog veka i njihove volje da budu slobodni, da žive u svojoj zemlji onako kako oni to žele. Možda smo nekad u prošlosti potiskivali to sećanje. Možda smo se nekada ogrešili o uspomenu na herojstvo našeg naroda. Danas smo ovde da kažemo da se to nikada više neće dogoditi i da će slavu naših predaka pronositi posle nas i naša deca i njihova deca. U ime svih nas i cele Srbije odajem najveću poštu i zahvalnost herojima čije su kosti pohranjene ovde i herojima koji su svoje živote ostavili širom Srbije i na Krfu, i na Vidu, i na Kajmakčalanu, ali i na celom Balkanu, Evropi i svetu. Imali su zašto da žive i imaju zašto da ih večno pamtimo i slavimo njihovu borbu. Neka je večna slava našim precima, junacima iz Prvog svetskog rata i neka nam je srećan veliki dan pobede. Živela Srbija!